Drenk vina, epizoda 55, povratak na mala vrata, na velika vrata, Koki i Vukašin, tih i prle. Tako je, koliko smo pauzirali? 7 mjeseci. 7 mjeseci nas nije bilo. 9. 9. Ja sam se razborao pre 9 mjeseci, zato i pamtim. Nije bilo ništa strašno, bio sam u bolnici na 15 dana. Da, bio sam na terapiji 9 mjeseci. Nisam mogu da pijem vino, ali evo sad ponovo mogu i kreću. Šta pijemo danas, Koki? Danas pijemo Jotu, vinarija Jota iz Aleksandrovca, Cabernet Sauvignon iz godine 2016. godine. Eto, to je to što ti kažem. Pored, kako se zove, to je jedna nova vinarija. Mislim, ne toliko nova, ali pre dve godine su, kako se zove... Čujem da znaš čoveka. Pa upoznao sam čoveka i pozdrav za njega. Upoznao sam ga na sajmu u Metropolu. I ovo je prvo vino koje pije njegovo, tako da, eto, da probam. Ti si veliki zagovornik da treba uvijek da imamo dva vina na stolu. Ja sam mislio tri, ali pošto kako još Stiku ne sponzoriše, kad počete da sponzoriše, imat ćemo i tri, tako. Dobro, imamo sad tri prijatelje emisije, koje ćemo najaviti posle. Da, hoćemo. Ali... Možda oni daju neke pare. Pa možda daju neke pare sponzorstva za putovanja, ali i za team building Kosti Vukašina. Da. Team building, recimo ti i ja, obilazimo Rioja region u Španiji. Zašto da ne? Možemo povesti nekoga. Može. Ali, teo si, pričao si kao, i to je neko pitanje za vas, jeste Koki je bio u fazonu, treba da imamo više vina na stolu i da poredimo razne stvari. Danas smo se odlučili da poredimo jedno strano, jedno domaće. Ja, nisu iste sorte, naravno. Ali su približni ukusi, pa ćemo da vidimo o čemu se radi. Rekli smo prvo, probamo domaće. Domaćica. Jota, Cabernet, jel? Čisto. Ajde. Se ne kucamo. Kucnemo za, kako rekao Ognjen, za još 50 najmanje. Da, za 50. Bez pauze. Živjeli, bebo. Šta reći posle 7 mjeseci? Bebo? Više, ja. Šta se, pa ne znam, prvo mi se... Meni je prilično voćan. A meni se prvo osjeća malo drvica, ali onako tajanstveno, tako da je dobro. Nije onako izraženo drvo. Ne znam, zašto gledaš, ali konstatuješ se očima. Meni je prilično, Ja znam ljevo kao. A, ne, opušten. Beba je pas, ne znam da li upao u kadar, ali meni je prilično... Pa voće, malo se osjeća drvo, onako, tamo kako trebaš, mekerski. Da, mislim da mi fali još jedno par epizoda da se uigramo za mirise. Ne, dobro, jeste, voće. Ne znam da li je odležao, da sam kapiran da će pisati ovde. U srpskih hrastovima, dobro, to je lepo. Da ste suvali bez onog efekta skupljanja usta. Makar ja to tako ne vidim. Meni uopšte. Meni je malo sukasto, malo... Pitko nije onako oporo i robusno kako može da bude Cabernet. Voćan, Cabernet koji sam meni i dalje voćan, ali kažem ti, nije, očekivao sam da malo ono bude... Jači. Da. Ali malo je skroz cool, slavno. Lagan za pijenje, za Cabernet. Ne znam koliko je ja 14%, ne bi nikad. Ali meni je ovo skroz cool. Ne, pitko, lepo, osvježavajuće. Drugo vino za danas. International Love. Dobio sam za poklon za moj 27. rođendan i tad smo otprilike trebali da snijemo 55. epizodu. Tad smo trebali da snijemo 55. epizodu i sačuvao sam ga do dana danas. U pitanju je Rioja i ono što sam ja bar video po netu i što pamtim kad smo mi bili u kompaniji De Vinos jeste da Cabernet i Rioja prilično liče, da se mogu zvući neke, da kažem, paralele između njih. Rioja, Tempranillo grožđe 100%, ponos Španije, čitao sam da uzgajaju to vino iz 2000 godina i da su vrlo osjetljivi na njega. I ono što je bilo zanimljivo, pitao sam se šta znači rezerva u svetu Rioje. I sad, oni dele Rioju na četiri tipa. Imaš kao Rioju koje je vino koje se valjda jednu godinu u flaši i odmah ti ga daju. Imaš Kriancu, a rezerva ti jednu godinu odleži u hrastu, da. A onda dve godine u flaši i tek nakon tri godine ide. Tako da ovo berba je 2012. I vinarija je Torres. Cena mislim da je... Fernando? Nije Fernando. I vinarija, verovat ili ne, postoji od 1870. Ubre, svaka čast. Cena, čini mi se, $20, gore-dole. Znači, oko 2000 i kusur. Možda može da bude do 3, ne znam kako se cena kreće kod nas. Da li ima kod nas uopšte? Mislim da ima. Vidio sam ga na sajtu, vino i tako to. Ne znam da je kupljen. Dobio sam neko poklon, kažem. Da vidi se da je bio godin dana u bariku. Da, intenzivno, baš intenzivno, da. Zato što ja malo još možda, ali voćeno, isto otkrije se neki voćeni hint, što bi ti rekao, evo čovjek se gleda u staklo ovdje u Vajvodu, inače, ugledalo tačnije. Da, meri na mirisu ima neki, ne mogu da provalim koja voće u pitanju, ali kao...
Kao smokva, se... brate, nešto tako. Uredi, neće smokva. Da vidimo. Umislit ćeš ovdje o... O... Možda da izbrišem da sam rekao zelo da je suvo. O, baš vidi se prisustvo tanina ozbiljnosti i kompleksnosti. Vrlo... Nije, kompleksni mi ukus, ali nije suvo, popit mi isto. Okay. Možda ja... Ali kad kažem suvo, mislim... Vodu, malo možda. Kad kažem suvo, mislim, mislim na onaj... Znaš ono kad ti na sredini jezika ostavi onaj... Eto. Majke ti, meni to, meni to karakteristično za neka crna vina. Kad na sredini jezika ti bukvalno bude... Ali meni je... Prilično zanimljivo. Jel možda izvučiš neke sličnosti ili razlike? S obzirom da su dva različita tipa, a kao lični? Pa oba su mi jako pitke, onako, ko ovo prvo. Malo mi je ovo jače, ali vidio sam da ima i 14%, 14,5% znači. Tako da je još jače od ovoga. Ali mislim da definitivno treba još malo da ostoji u čaši iz razloga što je 2011. To mislim, druga je verba i drugi je tip. Nekih mirisa i ukusa, tako da, eto. Mislim da smo možda malo ranije trebali da otvorimo. Ali svakako je to. Meni je Rioja... Ne znam koja je cena, jer je ovo, ova cena je 1300 na polici. Ovaj, tako, a ovo je 20 evra, tako da... Ja ono što mogu da kažem, meni je ovo malo, meni je ovo malo, Rioja mi je malo voćnija. Ali mislim da je to prosto zbog tipa, da je ovo Tempranillo, koji mu daje tu neku, da kažem, voćnu završnicu. Ali ne bi mogao da kažem, naš ovo mi je bolje ili ovo mi je... malo lošije od ovog, mislim yes. Da prosto ima neka tu mala razlika, ali Rioja mi je možda bliža zbog te voćne, ja sam čovjek belih vina ili dobro. Da, jeste, ti voliš to muškati. U novoj eri, 2020, novoj deceniji dnevnika vina, možemo reći da imamo cool prijatelje. Prvi prijatelj je Wine Room, inače već poznata vinoteka koju provlačimo kroz maltene od starta postojanja naše emisije i studio u kome se sad nalazimo je upravo Wine Room. Jovana je negdje ovdje pored, nećemo odati tačnu lokaciju. U novoj, od epizode 55 pa novamo, mi smo stalno u Wine Roomu, hence naša lepa pozadina oko nas. I mogu reći da mi se to vrlo dopada, smo prvi put u vinskoj atmosferi da snimamo vino. Obično smo bili smo na više mjesta. Ne kažem kad budemo imali gosti, ko zna, možda ćemo morati da budemo... Da. Vinarija Todorović, za koju će vam Kosta suptilno napomenuti par stvari, ali otkrivat ćemo već detalje. Izaći epizodu, već smo pričali ranije, prošle godine da smo spomenuli. Tako, promenili smo pred kraj. Ove godine nismo, ovo je jedna nova vinarija koja se nalazi u Knjaževcu, jednom selu pored Knjaževca, Potrkanje. Ako sam dobro naglasio, da dobijem potvrdu nice. Iz publike da jesam. Kažemo kako vestimo, znaš kako vestimo, kao? Da, da Milane, aha. Odlično. Odlično, onda kada čuje, znaš kako, prvo ide njut. Jesi. Da. Da. I eto, to su još jedni prijatelji. Pričat ćemo već, imaju 6 etiketa, sad da ne zalazimo etikete, bit će prilike. Eto. Smijem ja ti postavim još jedno pitanje? Smiješ. Kakve veze ti imaš s seminarijom? Pa, suptilne veze imam. Ja kako se više sam ovako, kako se kaže ono, lično za PR. PR. Marketing, svašta nešto. Tako da neka ideja koju smo mi htjeli da povučemo... Ja sam više onako čovjek i senke. Čovjek i senke. Batman, Vinarija Todorović, sa nama danas. Pustit ćemo neki ovaj... A ne, dobro je. Jesu. Ako vam Batman, nažalost ja sam Robin, ali... Dobro. Šta da radimo? Nekom život Batman, nekom Robin, očigledno. Ali, pokušat ćemo da provlačimo kroz dnevnik vina neke insajderske priče iz vinarije. Nećemo da dajemo nika obećanja, ali može biti interesantno, s obzirom da si ti upleten ono, u day-to-day vinarije. Day-to-day, day-to-seven-day i tako. Tako je, tako da to su tri prijatelja. Ali što se tiče šta radimo 2020. Specifično kontenta, prvo što možemo naglasiti, kvizovi. Nagradne igre. Nastavljamo sa delimo vina za džabe, kako se zove, bit će ovaj, jednonedeljno kviz minimum. Tako je, da, jedno nedeljno najmanje. Dva put nedeljno, zavisi od ovih prijatelja emisije. Ovaj, kako se zove. I nova stvar, šta još ćemo pored kvizova. Za kvizove treba reći da će biti sad u različitoj formi. Znači, bit će oni što smo navikli. Neće biti jako prosti, baš svi da pogovite, tačno. Tako je. Fora, svi dobijete vino. Ali igrat ćemo se i sa formatima. I jedan dobije nagradu, nemojte nam slati ponovo kada odgovorite tačno pitanje gdje da preuzmem vino, pošto to. Kad bi delili 600 vina nedeljno, tako je, i pozdrav za Pecu, mog bivšeg kolegu iz firme koga sam sreo u Delti i kaže on meni, a vratite se ja, pa cool, kao jedno čekam, kao, hoću li ja osvojiti ove godine nagradne igre nešto?
Još jednom javno ovako, mi random biramo pobednike. Ne nameštamo nikad. PC je rekao, kako to da uvek devojka dobije? I kada možemo reći da... Znači, 75% devojaka... Nam je u publici. Ne, i glasa. I glasa, da. Glas. Tako da muškarci požurite. Tako da muškarci, ono, probudite se, Denise, ti ne možeš dobiti jer svi u organizaciji, ali Peco, možda budeš izvučen. I ovaj put te puno pozdravljam, da si cool lik. Pored toga, neke naše standarde kreative i blesavih opisa, vina i žurke. Ćemo se truditi da imamo dva vina na stolu i da sad ne idemo u to, emisija. Žurke, daj mi samo sekund za žurke. Što se tiče emisije, samo da kažemo da ćemo, nećemo raditi više ono jednom nedeljno, nego ćemo raditi prosto, na kažem, neodređeno vreme. Ne postoji neki konkretan plan. Da, može biti 5 epizoda mesečno, može biti 3. Da, u zavisnosti kad budemo isplanirali scenariju, da će prosto malo biti bolje. Ovo je možda posljednja epizoda da je ovako improvizovano. Imaćemo goste, negdje ćemo biti samo Koki i ja, tu ćemo testirati neki novi format, gde ćemo imati konkretne teme, pored nekih vina, i uvek će biti dva vina na stolu. A dve možda najozbiljnije stvari koje krećemo da radimo, pod broj 1 su žurke. To je bilo i pre, da? To je bilo pre, ali... Da će biti na više, next level, što bi se... Tako je, next level. Ako ste gledali sezonu, ako ste gledali seriju Entourage, da. Pa zamislite treću i četvrtu sezonu Entourage-a, imat ćemo 4 žurke godišnje, i... Mislim možda da... budu neki ono... Degustacija je mala kupljenja svakako, ali 4 žurke žurke, to tako? 4 godišnje doba. Tako je, 4 godišnje doba. Iako nema godine zimu, ali bo. Svaka godišnja doba po jedna žurka i to će biti sa nekim našim prijateljima što ćemo organizovati, tako da vidjet ćete, bit će vrlo interesantno. I prva žurka će da bude krajem februara, početku marta. Ne. Tako da negde za neki 2 nedelje mislim ćemo krenuti sa update-ima tu. Ali ono što možda deluje, da kažem, zabavnije jer je novo i to nismo radili, a dosta smo pričali o tome prije mjesec dana. Da, razmišljamo, počnemo da radimo taj vinski turizam. Tako je. Mislim, vinski turizam s nama dvojicom, ovaj kako se zove put, da obilazimo neke vinarije po Srbiji. Ideja je ovako sad, prvenstveno začetku, ideja, da, u začetku, ali prvenstveno znači da, ne znam, skupimo se nas 23, zavisi koliko se prijave ljudi. Što možeš li? Krenemo, kako se zove, neću moram da idem. Krenemo put i obiđemo, ne znam, 2-3 vinarije i vratimo se za Beograd. A druga ideja je obiđemo 2-3 vinarije, spavamo negde u nekom smeštaju koji bih ja organizovao. I možda u povratku svratimo, posetimo neku destileriju, da ne bude samo vino u pitanju. Tako je, da, razmišljamo se da li da povežemo nekoliko stvari u zavisnosti od lokacije. Da, ako je vinarija, ako bude vinarija, može bude neka destilerija, može da bude, ne znam... Ali to su neka originalni... Hipodrom tamo ima sa konjima i tako to, nikad se ne... Originalni plan... Da ne bude samo vino, odete, napijete se, idete kući, nego odete, napijete se i odete na posljednje destilerije. Originalni plan je da to bude vikendom i da to bude jednodnevna. Da ili da se prespava u zavisnosti lupom, ako nemam pojma, odemo u Vranje, pa je to sad malo zbiljnija vožnja. Vranje nema laganje, ali ako je zbiljnija vožnja, se prosto napravi neki tur, a da opet spojimo, da bude ugodno s korisnim i da Srbiju koju nismo toliko videli. Onda možda obiđemo, ne budemo vinari, obiđemo nešto da je tu tako je. Popularno, znamenito nešto, istorijski, ne, malo istorija da se uči. Tako je, sad samo zavisi od toga koje doba godine će to da bude, koja vinarija je u pitanju, da. Koliko ljudi će da ide, ali ono što bismo hteli da vas pitamo, jeste, kako vam to zvuči, da li vam išli, to zvuči cool? A išli biste realno s nama svuda? Optimistično. Da. Kao i dan polovim 27. Tako, fali smo. Ali bilo bi dobro da krenemo s prijavama možda već sad. U smislu, ne prijavljujem se da idem, ali... Neće to biti skupo, minimum, ono, maksimum 200 evra. Da. Po osobi. Evo, lažiš ljubi. Šalim se, ne, šalim. Biće simbolično. Mislim, simbolično koliko može da košta put i da se prespava, jede nešto, znači ovim... Tako je, prosto se plate samo troškovi, da, troškovi životarenje i prevoza. Životarenje, prevoza, hranje... Ali to ne vidim da će biti ono, koliko može to biti? Da, kažem, za dan recimo 30 vrića. 30 evra, eto. Odeš, tako, između 20 i 30 evra, u zavisnosti gde idemo. Dobro, da. Idemo negde blizu. Pa dobro, nema ništa blizu vinare, nemaš, idemo u Borču vinare. Pa ne, ali ako bi išli, ne znam, ono, Šijački, Bikitski, to je nekih sat vremena vožnje. Dobro, da, ako tako, zavisi, dobro, jesu. Dobro. Zavisi će, ali ono bi bilo cool da vidimo u inboxu ko bi išao na prvi tur. 20 ljudi je bila ideja da bude. Jesmo rekli da je neki mart nešto što gađamo. Znači, mart će biti
prva neka poseta. Možda februar, u zavisnosti od vremena, ali realnije mart. Da, da. I to je velika, veliki novitet, da kažem, koji želimo da radimo i nekako mislim da, bar ono vinarije što smo mi obilazili, bilo nam jako zabavno, jer tu uvek može da se proba dobro vino, upoznat se dobro ljudi, proba se dobra klopa, neka lokalna. Da. Mi smo se ono u Šijački planili, budemo 2 sata, ostali smo 6. Da, i padao je sneg. Padao je sneg, to je sad posljedna priča. Ja ovaj, kad sam bio nekom turu sa prijateljima, smo bili isto nekoliko vinarija, bilo je prilično zabavno. Tako da mislim da ćemo napraviti jednu cool stvar tu i... kako bih rekao, volio bih da vidim da ima nekog na prvu loptu da je zainteresovan da već taj prvi tur odradi s nama. Mislim da je to što se tiče ove improvizovane epizode 55. Mislim da je bilo dobro improvizovano. Mislim da je bilo pristojno improvizovano, pitat ćemo publiku oko nas. Da. Pratite Instagram pa ćemo da... I za kraj jedna izreka, kako se zove što sam spremio, da je vino najcivilizovanija stvar na svetu. Što bi rekao Ernest Hemingway. Eto, tako da, eto. Do sledeće epizode, budite civilizovani, pijte vino i vidimo se. Pozdrav.